Meni je glavna asocijacija na Marijanu Mateus, žena sa osmehom koja sije, uvijek mi delujete zaljubljeno, možda to i niste, uvijek mi tako delujete. Ja se prosto pitam koja je vaša formula protiv neraspoloženja? Pa ja se uvijek trudim, i to sam i rekla, da prvo zbog sebe uvijek tu pozitivnu energiju emitujem, a onda posle na svoju decu, jer mislim da je osmijeh najzdraviji lek za sve i da apsolutno nekako možda i to nosim u sebi. Ali pozitivna energija, pozitivna situacija, pozitivno razmišljanje nas utiče da sam ja tako nasmejana i srećna. Moram da kažem da knjige čitam i to ih baš mnogo čitam i evo moja knjiga je u pripremi koja treba da izađe za par meseci. Tako da knjige čitam u avionu, a ove godine sam sebi dala jedan ozbiljan zadatak da zaista telo sredim do savršenstva i moram da kažem da sam već počela da treniram. Poslednje tri nedelje ustajem sat vremena ranije i svaki dan kada sam u Beogradu dolazi mi trenerica kući, vežbam, naporno vežbam. Tako da do leta će i telo biti u punoj formi. Ja smatram da slučajnost ne postoji iz razloga što smo mi ti koji krojimo našu sudbinu. I uvek kada mi neko kaže ti si imala mnogo sreće, ti si ovako, ne. Smatram samo da sam uvek znala u pravo vreme da donesem odluku s kojom sam se rukovodila. I uvek kažem da treba biti siguran u ono što radiš. I apsolutno slučajnosti za mene kad sam ja u pitanju ne postoje. I uvek ih kažem da pre treba sprečiti nego lečiti ako neku odluku da donesemo na brzinu. Tako da mnogo rada, samo rada i samo rada dovodi do pravog uspeha. Tako da slučajnost za sre... Naravno, postoji par procenata slučajnosti da nekom se zaista posreći da dobije neki posao, ali generalno mnogo, mnogo rada iza svakog uspeha stoji. Ja u dubini duše verujem isključivo u sebe. Moram da kažem da sam jednu dobru misao čula da mi smo rođeni sami i odlazimo sa ovog sveta sami. Koliko to pre shvatimo ranije, toliko nam bude lakše u životu. Da ne treba da se oslanjamo na nikoga i da zaista u svim pravilnim trenucima životnima, ja sam ih imala zaista mnogo, ja sam bila ta koja sam odlučivala šta ću da radim i kojim putem ću da idem. Naravno, nisu to uvijek bile ispravne odluke, ali su bile dovoljno dobro i odlučene da ja idem nekim putem koji me kasnije doveo ovde gde jesam. A to će zaista biti u mojoj knjizi jako dobro objašnjeno kroz različite životne priče koje sam ja prošla, zašto sam ja danas ovde gde jesam i da jednostavno nije sreća, znači, samo to, biti lep, koliko danas ljudi misle da se rukovode nekom lepotom spoljašnjom. Ne, mislim da je mnogo važniji unutrašnji mir i unutrašnja lepota koju mi sami proizvodimo. Tako da, bit će prilike da baš tu temu dobro razredim u mojoj novoj knjizi koja izlazi za par meseci. Pa, prvo da kažem da sam stvarno najponosnija što sam majka i što imam zaista troje divne dece koji su već odrasli maltene ljudi. I smatram da prvo sam jedan iskren prijatelj i nikada nisam prva nikoga dirala. Uvek sam reagovala, što bih rekla, na ono ako me neko bocnuo, na odbranu. Tako da mislim da ljudi koji su imali priliku da me upoznaju mogu samo da kažu da sam vrlo, vrlo prvo duhovita. A što ja smatram da je danas vrlo teško biti duhovit i kada tražim i partnera, trudim se da on bude duhovit, iskrena i koga volim, volim, koga ne volim, ne trudim se ni da ga zavolim ni da mene on zavoli. Treba da smo srećni sami za sebe, a za druge, oni će to da primete. Marijana, hvala vam. Hvala i tebi, Milice, jako mi je drago. Verujem da ćemo se vidjeti na još nekim lepim. Hoćemo, sasvim sigurno. Hvala vam mnogo.